Ajmo sad da iskoristimo ovu teoremu u drugom smeru. Znači, ako je funkcija, ako je smena koju uvodimo bijektivna, onda znači mogu da pređem, da iskoristim ovu teoremu u drugom smeru, a to znači ovo ovde mi je zapravo, ovo se kreće x, e sad ja kako, koja bi bila pogodna smena ovde, x je jednako t na kvadrat. Znači ovo je sad bijekcija i na ovom intervalu, znači ovde bi bilo od 0 do 2, znači sad slikam ovu tačku u ovo, ovu tačku slikam u ovo, i sad dx, 2t dt, ok, znači onda ovde menjam 2t dt, 1 plus t na kvadrat. Kako? 1 plus t, hvala. Dobro. Znači šta ćemo ovde da radimo? Možemo ovde dvojku ispred. T plus 1 minus 1. T plus 1. 2. Ovde imamo jedinicu. A tako, znači to nam je t. Minus 1 kroz t. Ovo znači ln od t plus 1. Znači, ovo je od 0 do 2. Kad zamenim 2, to je 2 puta 2 minus ln od 3. I 0, ovde bude 0, minus ln od 1, što je 0, znači 0 minus 0, to je 0. Tako da je ovo sve ovoliko. Ok. Dobro.